Dobar dan, dragi moji, dobro vi meni došli u novi videoklip. Ja se izvinjavam, eto opet što snijem iz auta, ali to morate se navići. Nažalost je rutina, vidjeli ste da snijem gde god stignem, da ispoštujem vas svakoga momenta. Jer bukvalno sam u poslu od jutra do sutra. Vama hvala na podršci i hvala vam na svemu što pružate mi trenutno i što ste tu uz mene, što imate puno razumevanja, to mi je najbitnije. U svakom slučaju, danas su jako interesantne stvari se desile o kojima se ne priča toliko puno. Desilo se da je predstavnik Hamasa otišao u Rusiju, a da je predsjednik Irana otišao u Ameriku. Zvaničnu posetu, da se priča o svim dešavanjima koja se zbivaju trenutno u samom pojasu Gaze ili ti u Palestini. Interesantno je da je predsjednik Ruske federacije Vladimir Vladimirović Putin tražio prekid vatre zato što je rekao da je počinjen genocid od strane Izraelaca, zato što je pobijeno preko 2000 dece koja su nedužna i uopšte nisu krivi za sukob koji se dešava između same izraelske vojske i Hamasa. Međutim, to naravno međunarodna zajednica odbija, kaže da nije tačno i da Ruska federacija treba da povede računa o tome što ona radi. Bilo kako bilo, interesantno je da će Iran pričati sa Amerikom o svim dešavanjima i da će nekako Amerika probati da nabedi Iran da jednostavno stane u stranu Izraela i da pokuša naravno da sredi situaciju kako ne bi eskalirala i došlo do velikog sukoba. Pošto pričao sam, izgleda opet ova luda glava je bila u pravu. Kada sam vama svima govorio da Amerika bi odavno krenula da brani Izrael i Amerika bi odavno ušla u sukob sa Palestincima, ali najveći problem definitivno njima Iran. Zato što, opet kažem i tvrdim, Iran kakvo oružje ima još uvijek to niko ne zna, zato što su im Rusi strateški partneri i zbog toga zato što može napraviti ozbiljne udarce i po Izrael, tako isto i Ameriku i druge zemlje. Opet kažem, sada će civili stradati, naravno kao i uvek u svakom sukobu, a profitirat će opet velike države, predsjednici itd. itd. Interesantno je da je danas otišao i predsjednik Srbije da razgovara u Briselu o cijeloj situaciji na Kosovu i Metohiji, tako da čekam da vidim šta će i tu tačno da se desi. Idu izbori, trebaju se nakupiti poeni, tako da je sve moguće. Također, šokantna vest je danas koja je uzdrmala u stvari i možda bum vest u celoj Evropi jeste da je Viktor Orban, kada je, svi znate onu priču šta se dešavalo između muslimana koji žive u Švedskoj i cijele švedske vlasti i od toga oko ulaska same Švedske u NATO, da je Turska bila stavila veto pa da neće da ih pusti, ovo ono. Na kraju je sam predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan pozvao da se sve to sredi, da se jednostavno glasa, izglasa da nemaju nikakav problem, da Švedska uđe u NATO pakt ili ti da Turska to podržava i tako dalje i tako dalje. Međutim, predsjednik ili ti premijer, tačnije Mađarske, Viktor Orban, danas se izjasnio na sednici NATO saveta kada su tražili od njega da sa svojim parlamentom raspravlja o tome i da glasa za ulazak same Švedske u NATO pakt. On je rekao da to neće uraditi i da jednostavno neće podržati Švedsku da uđe u NATO pakt. Zašto? Ne znam, ali definitivno je sada Viktor Orban jedan od prepreka koji se dešavaju u samoj politici Evrope i vidimo da se nešto jako čudno tu zbiva na evropskom tlu, gdje se sve više i više vidi nesloga, gdje se sve više i više vidi problema. Slovački premijer, novi izabrani, rekao je da neće više ni dinara dati pomoći Ukrajincima. Španci su isto odlučili da ne daju više pomoći. Kao što sam rekao, Ukrajina definitivno propada i to polako vidimo kroz delovanje evropskih vesti i evropskih medija. Ali dobro, ostaje nam da vidimo, kažem, tri konstruktivna razgovora trebaju da se obave danas. Trebamo da čujemo to šta će govoriti predsjednik Amerike Joe Biden sa samim predsjednikom Irana. Također trebamo da čujemo šta će pričati Hamas sa Putinom, šta će se izdogovarati. I treća stvar je da vidimo da li će stvarno neko Viktora Orbana uspjeti da ubedi da Švedsku pusti da uđe u NATO pakt. Što se tiče Srbije, u Srbiji trenutno se očekuje jako interesantan period pošto idu izbori. Svi znate da političari svi pred izbore obećavaju sve i svašta. Po prvi put mogu reći da ljudi sa kojima ja radim trenutno ne obećavaju ništa.
Lako je ljude manipulisati, lagati. Ja vam iskreno kažem, mi ne obećavamo ništa. Zato što ne znamo u kakvom je stanju država, iako se bavimo tim poslom, iako se trudimo da saznamo o čemu se radi. Svako je isti na svoj način koji je trenutno na vlasti. I verujte mi da ti isti ljudi gledaju samo kako da oskrnave bilo koju opoziciju, bilo koje ljude. Tipa Marinika Tepić, Dragan Đilas, Ponoš i tako dalje, koji imaju tu još ljudi, Mika, Aleksić i ostali, sve su to ljudi Aleksandra Vučića. Ukoliko još uvijek niste ukapirali, to je vaš problem. Vučić kroz svoje medije lepi etiketu i Bošku i Milici i ovome i onom, zato što jednostavno možemo se. Nema nezavisnih medija u Srbiji, morate da prestanete da verujete u manipulacije i laži koje se svakog dana serviraju od strane trenutne vlasti. Također, to i nije najveći problem. Sad su u Srbiji krenuli da rade hapšenja zbog finansijskih pronevera, tek su se sad shvatili, počeli su naveliko da grade po svim opštinama, da rade, da zovu ljude kako će im raditi kanalizacije, da lažu i mažu, kao uvek pred izbore. I verujte mi da će im proći ta priča, ali u Srbiji ima dovoljno nejačin, dovoljno neljudi, mogu reći tako slobodno, koji će glasati i prodati svoju veru za večeru za par hiljada eura. Mislim, za par hiljada dinara, izvinjam se, ja navikao u Nemačkoj na evre. Za par hiljada dinara imaju da prodaju i oca i majku i sve ono što treba. Definitivno, i ljudi su ucenjeni. Ali verujte mi da mogu ljudi da se izbore sa tima. Ljudi ne žele. Ljudima odgovara u stvari ovakav sistem. Vučić je jako dobru imperiju stvorio kada je napravio sistem gdje može on da kontroliše sve kako on hoće. Ne postoje niti ljudi iz bivše vlasti, niti sadašnje vlasti. Vučić je od 1994. godine, po prvi put kada je registrovan kao član vlade, pa do dan danas na vlasti. U svaku vlast sa kojom je bio, i ljudi to, nažalost, ne kapiraju. Ali dobro, pobjedit će definitivno ponovo na izborima, jer imaju 1.750.000, kako oni kažu, već spremnih glasova, oni znaju koliko imaju. Ko umre, ko preživi, to je pitanje, zato što zamisli do izbora da neko umre pa da se smanji taj broj. Ali onda i mrtvi glasaju, to smo već navikli, jel tako? No, bilo kako bilo, sada će definitivno da krene po Srbiji malo hapšenje zbog malverzacija, zbog prostitucije, zbog ne znam ovoga, onoga, kao i uvijek pred izbore, i onda kad prođe to sve, kad prođe izbori, nikome ništa. Tako da ne znam, definitivno preostaje jako nefer borba, mogu tako reći, ostaje nam bukvalno da se borimo protiv vetrenjača, ali nadam se da ovoga puta pobedit će čast i dostojanstvo, ne mora pobediti Srpski pokret Dveri, ne moraju pobediti ljudi koji su s nama u koaliciji, ali neka pobedi narod Srbije, neka pobedi neko ko neće ovome narodu više obećavati, lagati ih, mazati ih. I Srpskog pokreta Dveri i Zavetnika, do duše, niko nije krenuo da obećava niko i ništa, doista ništa ljudima, i to mi se sviđa. To mi se sviđa zato što niko ne zna kakva je vlast u pitanju, trenutno koja je i šta je sve uradilo. Mislim, mi znamo koliko su oni popljačkali, ali kakva je situacija, to je već pitanje za sebe. Tako da, drago mi da ne obećavaju ništa od toga, već jednostavno ti isti ljudi rade svoj neki posao i završavaju obaveze koje trebaju. To mi je najbitnije. Pa ćemo vidjeti na izborima šta ga, dragi gospod Bog, da, to će biti. Jer definitivno Srpski pokret Dveri je uz narod, slušamo šta narod kaže, jako lepe etiketu, da je Boško pokor Kolubaru, da smo mi ovo, kada se nudilo da se vrati 50.000 evra, koji oni spominju 2.800.000 dinara, kada je nuđeno u Skupštini Republike Srbije da Boško Obradović to vrati samim vlastima, jel te, koje ga optužuju za to, tih 2.800.000, to je oko 50.000 evra, oni su rekli da ne može to da vrati, da jednostavno nije to okej. Okay. Pošto je Boško tražio, ako on vrati pare, koje oni kažu da je on uzeo, da moraju svi poslanici, da moraju svi ministri i oni svi koji su uzeli od novac od naroda Srbije, da oni vrate to sve. Zamislite vi da moraju da vraćaju skupocene aute, satove, torbice, automobile i tako dalje. Mislim, bilo kako bilo, eto kažem, ostaje nam jako prljav period, jako čudan period, tako da vidjet ćemo na kraju ko će pobediti. Da li će pobediti narod Srbije, istina, dostojanstvo, ili će pobediti neka ludnica, ludaci koji jednostavno navikli su da ovu državu vode. Mada me ne bi nikako izneverilo da pobedi trenutna vlast, ali opet vam kažem, definitivno oni su jaki, jako dobro organizovana banda i pokazat će se, nažalost, da sam u pravu sve ovo što sam rekao. Hvala svima još jednom, hvala svima koji pratite moj rad, hvala svima koji ste tu sa mnom, ja evo stigao sam ispred kuće, završavao sam neke obaveze, sad se presvučem, idem na novi sastanak, tako da eto,
tu sam gde sam. Ljubi Vasilija, voli Vasilija, hvala svima od srca. Mi se vidimo u nekom sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdečan pozdrav. Ćao!